Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je povećanje broja specijalaca u redovima Vojske Srbije i zadatak je sa 1600 pripadnika specijalnih jedinica taj broj da poraste na, mislim da je oko 5000. Gde ćete naći toliki broj ljudi, ljudi koji bi želeli da budu specijalci? Pa dobro pitanje i veliki izazov za sve nas u sistemu odbrane u Republici Srbiji. Da podsjetim, Srbija je vojno-neutralna država. Ona nije politički neutralna u smislu da se opredelila da ide ka Evropskoj uniji i da je u tom procesu i usklađivanja svih svojih politika sa Evropskom unijom, ali što se tiče vojne pozicije, pozicije odbrane, mi postajemo na tom stanovištu da treba da budemo vojno-neutralni. Mislim da je to razumljivo pre svega gledajući našu istoriju i ono što smo prolazili pre svega 90. godina. Naša ideja je da, sagledavajući informacije, analize sa ratišta i Ukrajini i na Gorno-Karabahu, prateći kretanja u oružanim snagama i drugih država, ne govorim u regionu, nego govorim i Evropi i šire, treba da jačamo jedinice za specijalne operacije, ili što bi rekli specijalne jedinice, da pojednostavim, i da stavimo fokus u kratkoročnom i srednjoročnom roku upravo na povećanje broja pripadnika tih jedinica, na bolju obučenost, bolje treninge i bolju opremu za njih, za njihovo dislociranje na više lokacija u Republici Srbije. Šta je naša intencija? Ekstra plate za njih, ekstra zarade, van standarda, najbolja oprema, najbolja obuka i naravno pokušaj da dođemo do tog kontingenta ljudi iz redova, iz populacije koja nije trenutno angažovana u sistemu odbrane. Znači, nije nam cilj da iz jedne jedinice prelijemo u drugu jedinicu pripadnike ili iz specijalnih jedinica policije da sada dobijamo pripadnike vojske, već da dođemo do onog stanovništva koje trenutno nije zaposleno, nije angažovano u vojsci, ni u policiji, a ima neki, da kažem, poriv, želju da bude angažovan, oseti da su psihofizički sposobni. Naravno, mi ćemo i testirati, mi ćemo i proveriti. Imaju potrebu negde da pokažu svoj patriotizam, da pokažu rodoljublje, a da s druge strane imaju i vrlo pristojne, da ne kažem, dobre uslove za život, za srpske okvire, da govorimo o platama, o jeftinijim stanovima, o boljoj opremi. To je jedan poziv za mlade ljude, momke i devojke, da probamo da dođemo do njih. Naravno, demografske prilike nisu baš dobre i lake i to će biti veliki izazov za nas. Ja očekujem da će predsednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, na Dan državnosti Srbije, to je 15. februar, u crkvi slavimo sretenje i vi u Makedoniji i mi u Srbiji, objaviti ili označiti početak tog procesa i da ćemo imati zvaničan poziv. Vidjet ćemo da će trajati 60-90 dana, da li će biti otvoren tokom cele godine, sigurno će biti u više interacija zamešljeno. I fokusirat ćemo se prvo sada na popunjavanje postojećih specijalnih jedinica, jedinica specijalne operacije, a onda formiranje i novih. Da smo uveliko u poslu, kada je nama predsednik to krajem prošle godine dao kao zadatak, govorimo o Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije, mi smo odmah krenuli u te tehničke pripreme, a to nije samo da pucnete prstima i kažete hoćemo 5000 specijalaca, morate pripremite sve, morate odrediti koje su jedinice, gde će biti smešteni, gde su kasarne, imali uniformi, imali čizama, koje puške nose, ko će ih obučavati, koji oficiri, koji podoficiri, gde ćemo naravno naći ljude, što je najveći izazov. I u pravu ste vi kada kažete najveći izazov će biti pitanje ljudi. Tako je. To je veliki izazov. I to nije problem za Srbiju ili za Makedoniju. To je problem za sve države. To je problem za Sjedinjene Države, koje imaju najsnažniju vojsku, koje imaju najbolje uslove za svoje profesionalne pripadnike, pa im nije lako da popune, ili i oni su deficitarni određenim rodovima vojske i punjeći to iz profesionalnog sastava. Nije jednostavno danas da će profesionalne vojnike bilo gde. Zašto? Pa zašto ekonomija napreduje? Zašto su veće plate u civilnom sektoru ili sve veće plate? Zato što je mnogo komotnije da radite u nekoj kompaniji
od 8 do 4 ili od 9 do 5 i posle ste slobodni. U vojsci ne znate da li idete na dežurstvo, da li imate stražu, da li je neka vojna vežba ili, ne daj Bože, neki oružani sukob. Mi moramo da razmotrimo sve opcije. Naravno, fokus nam je sad na 5000 specijalaca. Moramo, kada se za to steknu uslovi, razmatrati pitanje vojnog roka. Moramo razmatrati pitanje aktivne rezerve. Mislim, to je nešto što je nužnost ako hoćemo ozbiljno se bavimo ovim stvarima. Ako ćemo da živimo u ubeđenju da nikada neće nigde biti sukoba i da su nam vojske nepotrebne, onda je to nešto što ne liči na državu, nego prosto živimo u nekim iluzijama da postoje hipi komuna svuda u svetu i da se svi vole i da su svi mnogo dragi i srdačni, a naravno, nažalost, život nas često demantuje. Život nas često demantuje. Ili sukobi koji su bili prošle, nažalost, i ove godine, pre svega sukob Ukrajine, koji je gotovo svetski sukob, je jedna snažna opomena za sve države. Za sve države. Pogledajte i sukob na Gornom Karabahu. Koliko su Azeri radili na sebi, jer meni su pobeđivali prethodnih 10 godina, a onda Azerbejdžan radio, da bi sada krenuo u potpunu ofanzivu. I ostvario određene vojne uspehe. Ja stvarno ne živim za sukobe, mislim da moja država i moj narod platio veliku cenu u 20. veku. Ali ozbiljna država mora se pripremati za svaki scenarij. I smatram da država koja ima jaču vojsku, bolje opremljenu, bolje naoružanu, je baš garant mira, a ne sukoba. Jer vi kada ste bezbedno ojačani, bezbednostno ojačani, vi ste tada mnogo teža meta za bilo koga ko bi vas eventualno dirao. A kada ste slabi, kada ste nedovoljno pripremljeni, onda ste i ranjivi. I onda ste često džak za udaranje. Tako da, jaka vojska nije znak da se ide u sukobe. Snaže vojske nisu poziv da se ratuje, nego upravo argument da se čuva mir. I ono što Srbija radi u konceptu jačanja odbrambenih snaga, sve radimo u kontekstu odbrambenih kapaciteta. Mi nemamo ništa ofanzivnog karaktera. I ono što kupujemo nije ofanzivnog karaktera. I ono što želimo da kupimo nije ofanzivnog karaktera. Nemamo nikakve pretenzije prema bilo kome. Mi želimo samo da čuvamo svoje. I želeo bi da ono što ceo svet priča u Ukrajine se priča i za Srbiju. Da isti međunarodni principi ili principi međunarodnog prava važe za sve. A ne da od slučaja do slučaja primenjujemo norme, opšte norme međunarodnog javnog prava.